dobrodošli u novu epizodu. Danas igramo novu igricu koja se zove Archer. Sad, šta se radi u njoj? Radi se o tome da je zlo preuzelo svet i mi moramo da ga spasimo. Kad pređete jedan chapter koji se drži 50 levela, prelazite na drugi chapter i tako dalje. Ja sam već igrao i malo osvajao neke stvari i počavao sam se sa konjicima, pa ajmo na dio. Kad počnete, imate odmah da izaberete ability. I ability možete birati novi svaki put kada dobijete novi level. A level dobijete tako što uništavate čudovište. I svaki level je sve teži. Na svakih 10 levela dolazi boss level. Ja pogodio mi. Idemo na drugu kapiju. I onda na treći. Ovo su šišnuši, to nikada nije dovoljno cool. I evo ga level up. Diagonal arrow. To je da mi je da imate još jednu strelu. Pored. Jo, koliko ovih, baš je neke kuglice, loptice neke. A pogodio mi. Uništam 800 health. Dobro, to je dosta. Izgleda mi se nekako health. Aha, dobio sam ovaj crveni kristal vam je za heal. Inače, ovo sam neki anđeo koji će dati da trguje s nama. I pošto mi je health pun, uzet ću ovo, šta god to bilo. Ili ne znam. Ovo su neki kameni golemi. Ovo je jedan nicam, a ipak hoće neko se. Ja sam samo ovaj šiljke da upadnem. Inače, da hoćete, ne možete da upadnete u vodu. I evo ga levela. Ovo vam, ovo bolt krakov, to vam su vam ove dve lopte koje se vrte oko mene, električni. Svaki put kada pogodim nekog, ne električu ga. Ovo je neki drveni. Lepe kuglice. Čubo, vidimo na koga ti gađaš. Sedma kapija. Kako ne... Uspio da se pogodi jedan drugog ove dvojce. To se zato i umre. Niko ne može mene da pobije. A nije uspio ni da padne. Vrće mrtav bio. Neću. Ovo su ability koje sam do sad dobio. O, a sad će biti boss level. Izgleda nije na 10 level, ali da sam ja pogrešio. Inače, znači, ovo sad imam i vatrene kugle. Izgleda ipak nije na 10 levela, kakav je ovo boss. Ovo je neki miroljubiv boss, neki nije da me napadne. Pa onda još bolje. Ali kakav je to boss koji neće vas udari. Kakav je, o ne, to što mi nenavljeno da mi da. Kakav je ovo boss, brate, znači, razdvojio se iz jedne ove glave, mrtvačke u milion glave. Još ko je trče, ovo je jezio igrica, ovo je da se trguje s njima. Ovo je neki točak sreće, koga pitaj. I dobio sam heal. Pa, to je beskorisno. Ali zajedno idemo na 10. kapiju. Ovo je neki novi bajan izgleda. Ovo je neki sa lukom. Ovo je Robin Hood, vidite imaju onu kapu. To je Robin Hood bio. I njegovi rađaci, o, ljure me ove neke glave su. Kako su ovo žute glave, izgleda nisu opreme, ove bele su čiste. Ove žute su prljave. Pone naslaga. I karije se. Idemo dalje. U, što je sad ovih nekih šišnjusa? Ali evo ga, preživjeli smo i to. Level up. Front arrow, to vam je da imate još jednu strelu. Vidjeti sad ima puno strele, a zabe meni puno strele kad ima i čašak sad bilo. Evo ga, mrtvi su konačno bio ovog. Tako svi su mrtvi. Dva, ova anđela. I on bi da trgujemo. Ovo su sad neke sekire. Bomber i ovo iz Clash Royale izgleda izašao bomber. Pa došao u ovu igraču. Najozbiljnije pogledaj koliko... Uj, tetnula mi ova sečiva neko.
Africu. Lupe bombi, bunderi, skeletoni, svi živi. Pustite me na miru, samo moram da spasim svet od vas. Džubrad jedna mala, evo ti vatra, evo ti struje, evo ti šta se sta. Lupe bombi. Evo. Ovo bi se svašta nešto došao, jo koliko malo svetljeno. Ovo spreo sam ipak level up, moram heal da dobijem. Molim! Nemam heal, ne vezu da sam ovo nešto pojma, nemam šta je to. Još ovih bombera i ovih raznoraznih mamuna i konje i konje jedne. Svinje jedne stočne. Samo 85 health mi ostalo. Pah, pa tepik, to je meni dovoljno. Da pobedim 1000 njih. Mogu oni da bacu bombe do preko sutra. I lukove i samo strele. Mogu ja s 85 health. Nije kao da to predstavlja problem nekako. Sad ih je da ima baš puno. Ali da su, a ne nisu ima. Sad je boss level. Svaki put kad vidite ovaj kolčak, znači da je sledeći boss level. Pa smo sad, nemam pojma koji smo kapi zato što ne piše. A, ovaj zmaj, on, borio sam se već protiv njega i nije preak boss. Kada imate moćne stvari, nije preak. Ali nakon na teku na početku, on dome da bude zeznut, može vas pobedi vrlo lako. I lako ga pipnete, dobijate damage. Ako dođete u njega, podarite. Inače, mogu i ovako, mislim da bi to bilo čak još brže i lakše. Samo da ne počeli glupe njegove kugle na mene. Ali evo ga mrtavi. Ali ove njegove kugle još uvijek izgleda lete. A ne, ovo ga gotove su i one ove. Bilo bi dobro da dobijemo ovo poison. Stani, stani, ne. Coinsa sam dobio. Ne, heal sam dobio. Zašto dobijem uvijek ono što mi ne treba? Wow. Mislim, stvarno. 20 kapija. Aha, on mi je pokazalo što imam do sada. Ovo su neki skakutavci. Igreće kje se boga piti šta su. A šta je ovo? Ovo neki papir, neki boga piti. Kako to da pokupim? Zašto to ne mogu da pokupim? Ne to mreti ovo više. Aha, ovo pokupilo se sam. Oho, vidite što sad imam kugle, imam otrovne, električne i vatrene. Kako znam imaju još ledene. Joj, šta je ovih skeletana? Ovo je neko drvo moćnije. Njeno, dušno sad puca brdo ovih svoje stvari. Joj, požele smo. Puca ih. Puca ih, smrti se. Ne mogu oni da se suprotstavljaju. Mogu samo svojim mami. Moram prvo agar, oni puca ih prvi puno. Inače imam sad vatrena, a ne ovaj mi ništa ni. Nisam ne provalio za malo da me pogodio. Ču mreti, evo ga mreti su svi. Samo 48 health u ovaj kipir, živjeti još. Ovo je neki upgrade, ovo ne. Volim. Ovo su oni crvene nakaze, koje se pretvaraju plave nakaze. Koja će da naprave nakaze. I 24. level. Anđeo, daj mi heal. Tako. Lopi demoni, što smisli. I ostali, čudaci, šipici. Crknite, svi. Mrta si. Tako, svi su rešeni. Uđi ovde. Šta ih je, ovo nema šanse, priđemo, pa pogledajte. Pa ovo ako je fair. Pa mislim stvarno, ovo fair. I onda još oni skidaju 500 health-a. I to treba da bude fair. Kako bilo ko ovo da pređe? Evo ga, ne znam ja kako uspio sam sa 30 health-a da pređem ovo. Moram ovo zato što imam mnogo slab health. Samo 360 mi je ostalo. Inače sumnjam da ovo je neki upgradeovani bomber. Ne, pa daj brate, pa
Kao da nije dovoljno teško bilo već, nego sad moraju oni još i upgrade-ovne bombere da mi bacaju tu. Moraju da crknu sad tu. I mrkav sam. Vidi, 9 health-a mi ostalo, pa. Logika. 28 kapi, ovdje ćemo da umremo. 100%. Dobro, nećemo ovdje zato što ima treba vremena da popucaju. Tako da neće... Ne, ubilo me sačilo. Pored svega mene ubije sečilo. Pa da li je realno, vrati? Ništa, stigli smo na 28. stage, zaradili smo ovo nešto, papir neki za luk. Ostavite like i subscribe i vidimo se u sljedećoj epizodi. Do tada, pozdrav i...